u sobi smo zajedno spavali i ja pobegnem i on dođe po mene i nosi mi mleko i recituje mi Iđan Riđan, mali brdski konjić, onako simpatično meni, kaže ajde popij mlekice pa opet na vince. Ne može da pobegne. Pazite, ja organizujem turneju, ja moram budem svež, ali oni hoće mene kompletno kao čoveka da ja sedim s njima. Sada kad nismo mi mladiko, nekada dođi da ostarimo. Zajedno.